Sole, evo tebe kod mene ponovo. Ponovo? Da. Nadam se da će sad biti sretno. Da, baš, prošli put nije bilo. Jeste. A? Jeste. A, bravo, majstore. Ja sam, palo mi na pamet, na putu za Novi Pazar svratio se u naš radio. Tako naš, je. Ono, Pirot, Novi Pazar, Via plus Anail. Tako ajde, neka. Ajde, neka bude srećno. Hvala. Imao si neku COVID pauzu, ajde sad svi lepe COVID, COVID fudbaleri, COVID košarkaši, ti si imao COVID pauzu, neću ove momke baš zovem COVID košarkašima. Jer baš nas je u nezgodnom trenutku nas je zadesilo. Odolevali smo cele sezone i što kaže sad kad je najpotrebnije, mi smo 10 konja. Ali šta da radimo? Opet ja se vraćam na to, nema kukanja i kako beše ono, kad su se Srbi, kad smo se povlačili preko Albanije, 1900, beše 15. 16. Da, da. Kako ide ona čuvena? Bez te živi, evo idu mrtvi. Tako da nek nas se paze. Dobro, ko zna što je dobro? Nikad se ne zna. Što me ne ubi, to me ojača. Tako je. Ovo smo krenuli nekim porukama. Naravno. Dobro, to im sutra sve izdiktira i ponao. Hoću. Hoću. Kaže mi, mislim, ja sam teška nedelja, teški 10 dana iza nas, sa malim brojem ljudi na treningu. Radili smo neke situacione vežbe, neke detalje smo ispravljali, nismo stigli da se bavimo ni igrom, ni protivnikom, jer jednostavno takvo je brojčano stanje na treningu, ali nadam se da će taj neki situacioni trening dati rezultata u subotu na utakmici. Ovi momci su tu, moram da ih pohvalim, stvarno maksimalna koncentracija i trenirali su stvarno na visokom nivou. Ajde, ipak da kažemo, Furi i Đukan su bili... Tako je, oni su bili pozitivni na poslednjem testu i pa na to se... Jesu, hvala Bogu. Jesu počeli da treniraju, pa nisu, još nisu ispunili 14 dana. Nisu, tek od srede. Mislim, to je sad, što kaže, najbolji scenarij. Da, bude okay. I na to se još su se nadovezale povrede Đonlića i Mukanovića. Eto, šta da vam pričam dalje. Pa, ti ćeš kao zvezda da ubacuješ junior. Pa. Dobro, ko je u ekipi, taj najbolji. Znaš, to je otrcana floskula, ali tako je kako je. Novi Pazar, poslao sam ti najavu, oni se oštre spremaju. Da, ozbiljna ekipa, možda je ekipa koja igra najkonstantnije ove sezone. Tako je. Ne računam Mladosti Vojvodinu, nisu vezivali poraze, sve utakmice što kaže koje su trebali da pobede, pobedili su. Vidi se i dobar rad trenera Kostića, nema šta, dobra je selektirana ekipa, opet ponavljam, pogodili su sa strancima. Pritom, isto pojačali su se, ponovo su doveli američkog playmakera, tako da ovo je jedna vrlo, vrlo odlična ekipa i faktički su uz ove dve najbolja ekipa, i Zlatibor najbolja ekipa u ligi, tako da oni sad pretenduju na treće mesto. Zlatibor je malo upao u krizu, vezali su neke poraze, tako da sad se Novi Pazar izjednačio na trećem mestu i odmah su im samim tim porasle ambicije i žele tu borbu za treću poziciju, Superligu i pozivnicu Wild Card za ABA ligu. Stalno smo govorili, čudna liga, evo, i Mladost je izgubila. Da, pa ne samo to, nego ja sam rekao i prošli put kad sam gostovao ovde, stvari se već znaju. Prvi je COVID, drugi je COVID i ispadaju COVID. Ispada COVID i COVID. To je to. Stvarno vrlo malo košarke ove sezone. Vrlo malo košarke. Malo života. Pa nama je košarka život. Pa tako. Dobro, pošto je meni ovo život, ja moram da te pitam i to vi danas putujete, pretpostavljam da će vam dati termin večeras. Da, večeras treniramo tamo. Stižemo u popodnevnom času i vam odmorimo. Oni su okej, ljudi, dobri domaćini. Da, odlični domaćini. Mi s njima imamo prijateljske odnose. Da. Stvarno, sada nam je tamo presek opštine. Da. Čovjeku su povukli dres sada. Da. Tako da, ne, stvarno su to naši sportski prijatelji i Pa neka imaju to na umu. Ali, što kaže sutra na utakmici. Kad se baci lopta. Bratstvo i prijateljstvo se zaboravlja i borba za goli život. Dobro, to je to što smo mogli. Mogli smo, mi treba da tražimo ono što nam treba, pre svega ovde kod nas.
Sad, da se vadimo na Novi Pazar, to će biti mnogo teško. Pa, na nama je da se nadamo i da probamo. Koga zna, košarka je vražija. Kako kažu, lopta je okrugla. Da, jeste. Dobro, Sole, srećan put. Hvala, Neško, nema šta.